Ovako sedite. Sad ću ja da pregledam vas. Sedite vi. Recite mi samo pregled je za vas ili za dete, s obzirom da vidim da ste sa detetom došli. Za vas. U redu, sedite vi, Dragana. Dete može tu da sedi, nikakav problem. Recite mi da li ste nekad bili kod očnog na pregledu? Niste nikada. Razlog zašto ste zakazali pregled, da li želite ovako rutinski ili imate neki problem sa vidom? Mislite da ne vidite na daljinu lepo? A kada su vam počeli ti problemi? Poslednje 2-3 godine i vi niste dolazili na pregled? Tako je bilo? Dobro, vidjet ćemo. Sada mi čitajte slovo po slovo. Krećemo sa prvom. Koje je prvo slovo? Gore vidite. Slovo A. Dobro. Čitajte ceo ovaj red. Idemo. E, S, T, P, F. Odlično. Idemo sledeći red. M, K, S, I, L. Odlično. Dobro, prešli smo prvi deo. Idemo dalje. Zatim
staklenu.